nasmejan, samouveren, energetičan. I ako tu sliku prezentujem na mom YouTube kanalu, istina je da pred devojkama mucam, izbegavam kontakt očima i podvijam rep. Ova devojka, plaćena glumica, odbitak nakon odbitka. Ovo mora da se promeni. Bio sam kod raznih doktora, dating coacheva i specijalista, ali duboko u sebi i sam znam da postoji samo jedan čovjek koji meni može pomoći. Iako je kao legenda ovog grada samo nestao, ništa me neće sprečiti da ga pronađem. Molim vas, potrebna mi je vaša pomoć. Ne znam o čemu priča. Vi ste mi jedina nada. Klinac, nisam više u toj igri. Učiniću bilo šta. Kako da znam da si ozbiljan? Kako da znaš da sam ozbiljan? Kidnapovao sam Tešu da bi došao do tvog kontakta. Ja znam da ti tu i dalje imaš u sebi. Jedan poslednji posao. Okej, ali samo jedno pitanje. Kako si me prepoznao? Da bi današnji trening bio potpun, odlučio sam da ga održim na domaćem terenu. Ne znam da si čuo, ja sam model, znaš. Nalazimo se u mojoj staroj osnovnoj školi. Ja sam model. To deci ono, kažeš ono. Ako mislite kao da ne možete uspjeti u bilo čemu, kao shvatite samo da si jedan model koji onda daš. Za sve postoji nada. Šta mi radimo ovdje? Znači, pitanje je na koje filozofi pokušavaju da daju odgovor već 2000 godina. I sad, šta mi generalno radimo ovdje? Šta snimamo ovdje? Jutros dok sam hranio Tešu, postavio mi je jedno veoma zanimljivo pitanje. Da li bi bio zainteresovan da ugostim jednog njegovog druga da prezentuje svoju stranu priče? I sad, ja sam ništa ako ne otvoren. I sad, on krenuo da mi priča o tom drugu, kaže, pohađao istu osnovnu školu kao ti. Znaš, i mene to zainteresuje. E sad, naši životni putevi se tu prestaju da se preklapaju. On odlazi u školu zavođenja, ja odlazim u elektrotehničku školu. Što je suprotno škole zavođenja. Dame i gospodo, Peđa Gavrilović. Ćao Mario, šta radiš? Pazite ljudi, odlika jakih i velikih ljudi je realno da mogu da prime šalu u svakom trenutku na svoj račun. Ja mislim da je to jedan od ono... Osnovnih stubova samopouzdanja. Peđa, šalio sam se, šalio! Peđa! Uradio sam to zbog pregleda! Mislim da je jedna od odlika jake ličnosti. Pošto je Peđa odvojio vreme od mlaćenja policajaca, trening je mogao da počne. I'm a cybernetic organism. Living tissue over a metal endoskeleton. Reach the top.
Spreman sam. I posle hiljade i hiljade vatrica na storijima i Tinder mečeva, konačno sam bio spreman da svoje znanje upotrebim u praksi. Ćao. Ja sam Mario. Jeri si za diskretan seks.